Igor Savić vlog by momci sa selom. Evo ga, stiže kamera. Ajde kamera, žurimo, a čepevaljka čeka, druže. Vlog 16. Ajde, požuri, kasnimo. Vozim po propisima. Požuri bre, čeka pevačica, druže, znači alo bre, to nije bilo kakva pevačica. No dobro, peva svaka. To je tvoja konkurencija, druže. Peva svaka čast. Di hoće oni, di ne smu, di bežuje, di. Ovaj ne... Ajde bre, izlazi auto bre. Ne lupe, vrati malo bre. Gdje je ova pevaljka kasnih, druže? Nemoj se brinti bre, sad ona može lovu bre na svadbi. To posle nekoj svadbi ostale. Do. Au, koja budala? Au. Slušaj, mi nismo zajedno, znaš, tu nemoj me blamirati, tu ja moram da... Vlog 16. Ako ide snimo dolazak, ja šalim se. Neka, ne pa... Da po nemu se... Znači, ako ćemo, zdravo stigla, znači, to je tebi je posvećen vlog. Alo brije, idemo, di ćemo, di smo. Tišina bre, moja nas blamiraš ovdje, alo bre, znači, idemo svi troje druži. Da nađemo štek, bre. Sad je radije sklekoje. Na meste frizuru, druže, znači. Jeba, ne da se namješta frizura. Idem šorom, druže, čadom. Na elektrisana mi kosa, bre. Tako je, bre, bit će lud, druže. Bit će lud vlog, idemo, druže, da bodemo, znači, ovo gledamo svi, znači, tako da prekidamo mi. Idemo na košarku, tišina bre, znači. Grafije, druže, ovdje ćemo snimati dosta reflektora. Tu snimamo, ne trenujemo košarku, idemo sa pevaljkom. Ulazi u KVS prva bre, hapšenje, ovo je hapšenje, alo bre. Tu je pevačica, mislim, gospođica Jasmina Vasića. Dobro večer. Mene malo hvatila trema, malo se stidim, ali nema veze, znači ja sam stidio, bilo da šalim se, druže. Tako da, kako ste, znači, kažem, prvo pitanje, zašto snijemo sa Jasminom? A zašto da ne? To je pitanje za vas. Šalim se, priča, dvojka Jasmina Vasić iz... Sa Mišara. Znači, sa, ja se izvinjam, ja sam... Odakle je? Sa Mišara. Sa Mišara. Peva full HD mijač, gdje pevaš inače to čistog, neki fanovi da znaju kad bude. A najviše pevam po svadbama, svadbe, punoljetstva. Svadbe, obori, krmačice, dovodi me tu kad budem se prasila, krmačica, dotpevam, šalim se, druže, da ne pomislim pola da me mrkuje. Moram malo šale. Sad neko ona piča, malo neće, a ništa, znači reci koje si godište i tako je. Godište sam 98. Malo se ulađu od mog kompa. Di se krećeš, mala, di te ima, di si? Pevam po svadbama. Jel ideš šorom? Idem šorom, putom. Da. Bavim se i poljoprivredom. Šalim se, znači, teba sam pita neko da mi puče đubre, ali nema veze, ona gospođica peva i to je to. Tako je. Ja sam malo sad pod adrenalinom, uzbudio sam se, šalim se. I mene puca adrenalin, znači tremu imam. No. Pogledali smo živčani, to je to, ništa, znači, što da. Se tiče toga, znači, malo kasnije će sa gospodinom Pavlovićem. Sad će pauza. Vlog 16. Ništa, da nastavimo gdje su stvari, došao je fan, se slikamo i tako malo smo šinuli. Da. Drugo pitanje je bitno, znači kad su vidjeli tvoje slike, sada ne, znači pitali su me dosta, fanove pitalo, kaže da li je, kaže ono u vezi ili ne, odgovori brije. U vezi sama. E, tako da ćete dobiti ovo, znači zauzeta, znači clean, druže, ne smijem dobiti copyright, šalim se, druže. Malo brzo pričamo i to je to, znači tiče mene, sad će gospodin Pavlović da dođe, ja sam svoje pitao, malo ćemo u parku poslije izvečimo, mala je full HD, mi peva, čućete sad i tako, aj čao, pičku, mat, rodo, idem tu šak. Gdje je malo, druže, dimo, poslije će dat buraze, malo da bi izriblo. Slušao sam tvoje pesme i stvarno izvaredno pevaš. Nisam znao da si učestvovala u Zvezdama Granda. Čudi mi da nije prošla. Koji krug? Čepa se. Učestvovala sam u Pinkovim zvezdama, stigla do drugog kruga i... Hala. Hala. Ne, zaista ja sam za muziku baš stručan što se tiče procjene. I zaista pevaš fenomenalno. Baš sam slušao kad mi Igor rekao, ja sam oduševljen, ozbiljno. Dobro, ja tad nisam imala nikakvog iskustva kada sam izašla na veliku scenu Pinka. Laže. I znaš šta još ovo, izgledaš ovako dobro, zgodno, mislim taj momak... Alo, ima dečko, ne znam. Da. Nisam, znači ja neće doći do nekih situacija, ali izgledaš super, svaka čast. Hvala. Ozbiljno. Mislim, ja nisam kao Igor, tu da, prosta će neke bez... Sad, alo, ja s njim ne odgovaram. Njega je bre, lud pop krstio. Seljaci, nemoj se učiniti, udaš na selu. Ne, domo. Pa tvoje ruke nisu. Pusti ruke sad, to znači... Malo su mi ovako, imam tešku ruku, cepala sam drva od 5. godine. Ma nemoj ni pričati malo o tome, malo nije tako. Vlog 16. Deder, malo ošini, deder. Ajde, ošini. S koliko godina postaješ umoran sam, mister, kad nemaš kad da budeš mlad,
Moja si sreća i nesreća, koja od vas dve je bar minut starija. E, sada idemo, čiji Gosan Pavlović? Teške materije, ali ja ću opet... Ajde šapke, ajde šapke. Od jaka ovog trena, kreni putem svojih želja. U romanu spomena, čuvaj me kod prijatelja. Idemo! Svaka čast, bravo, dva pevača, druže, malo jače, hoćeš ga voditi na svadbe? Može. Ovo snimili smo, znači, na lokaciji broj 1. Zbog reflektora idemo na lokaciju broj 2, ovdje nama nije mjesto, druže, gledaj, pikaju košarku. Ustajte, idemo dalje, druže, nema odmora. Alo bre, dečko. Šalim se, druže, moramo se slikati ovdje pa ćemo onda... Brate, buran s glave da mi jedeš. Druže, vidi biciklo, lik na biciklo. Idem putom, alo bre. A ja sam... Idem putom, ok. Ja sam opušten. Ne hvali se, ne hvali se. Di ćemo, kaže, u park, di? Mrak, druže. Kare, dobro, eto, nalazimo se u Dubaju. Dodo, hoćete se kupati? Hoće vam jednosti da operem u noge. U Dubaju. Da operem u noge, pa ćemo. Ode malo bliže. Ajde. Ode malo. Jesu oprala noge? Jesam. Čekaj, evo gledam. Alo, izuvajte se. Ne, ona je očekio ovaj vlog, ovdje mora dvoje strana da se ja, budeš lude. Je praznik da nam. Nije. Pa ne mora operat noge, nije praznik. Hoćeš se baciti u vodu? U Dubaju, druže. Približite se. Druže, ovo ti ten trebao ti 50 za njivu. Igore, ne bojte, približi se malo, približi se, nemoj da se plaši. To je moja drugarica, ne pa ne znam ja šta je, ali ti se vidim, ti begaš. Nemoj ti alo bre, tu, idemo vane bre. Alo devojko bre, pa de dobro večer, pa de sedaš gore, sedi dole lepo. Dobro večer. To je omladina danas, ta naša omladina, druže. Pa poljela sam i patike, zato što mi je ulica neasfaltirana. Je tako? Da. Ništa, asfaltirat ćemo ulicu. Nego, znaš šta, naš Igor, onoga, glavnog Jorga. Nažalost. U ovom vlogu, znaš, to nema ništa. Kod njega nema ništa besplatno. Ti moraš to platiti. Ja da platim? Da, da. A ja sam žensko. Pa, još da to je. Pensi da sedim ovdje. Pa dobro, ti voliš da budeš visoko. Tako je. Ja volim da gledam ljude sa visine. Ne gazi po klupi, ne gazi po klupi. Verovatno će biti zvijezda granda. Kad izađeš na godine. Još si mlada. Vlog 16. Ajmo za fanove poruka. Gledajte parodiju, momci sa selo, nek vam bude veselo. Gdje ovaj Bože? Evo stiže roba, malo sam zabao, morao sam da imam, da uriniram. Evo roba stigla, tu se tijelo, znači ovo je majica, evo ga. Majica, momci sa selo, nek vam bude srce veselo. Ali mora da plati, nema, znači druže, nema džabe ni kod babe, vadi lovuje, vadi lovuje. Auuu. Nema, druže, nema džetu mjesta. Auuu, kod ovog ništa džabe. Ode vam bližo, malo ne čuje se. Auuu. Izvini, koliko si me tebi dužna već? 1500. Ovo je sramota, ljudi. I ja kažem. Jo, mada faka, uzem sam ti pare na buzaka. Mada faka, bež. Mačijer puckaj, samo još jedno da napravimo rimu, pošto oni nosto pravili, naravno. Jo, mada faka, mi smo parku tu. Došli smo da prodamo majicu njenu, mislim moju. Jasmini, joj. Nisam dobro povezala. Šta priđe? Jo, mada faka, gledat ćete u novom vlogu na brzaka. I sam ide na brzaka, tika taka. Mali nije tačan. Srce kuca, tika taka. Srce kuca, neko će da se štuca. Ulica je puna mraka, njena noć će samo tebe ljubila. Mala je bomba u malom pakovanju. Bomba. Daj, da bacim jednu bombu. Prvo loš mi panda. Reci se ako... Devojčico. Idemo dalje, druže, znači slatko od Dunja, slatko, od Dunja. Slatko, dobrodošli na kanal, slatko od Dunje, od Dunje. Mala, ako propadim kao pevaljka, bit će glumica. A da, ako treba da prostiš, a biješ mu me biješ. Razerija, će završava se vlog? Yes. Yes. Ja sam sad nešto da kajem ponda vinači, samo ću nešto reći, nemoj se naljutiti. Svaka rka, danas je pevaka. Glubak. Eto, završeno, druži, idemo putem, druže, malo trčimo. To je to, burazeni moj, jo, gledajte, znači podrška za Jasminu, vas i svaka čast, devojci. Pratite kanal Momci sa selo, ljudi! Ako želiš da pratiš Instagram profil glavnog i odgovornog urednika Igora Savića, kucaj igor.serbijan i zaprati ga. Igor Savić vlog by Momci sa selo. Momci sa selo.